Dobra, sad budi iznenađena. Da, to je to. Sviđa mi se, odlična si. Sviđa mi se tvoja ogrlica. Hvala. Nažalost, previše je napadna. Odvlači pažnju sa veličanstvenog odela vrh talasa koje nosiš. Morat ćeš da je skineš, želim da sve što nosiš bude najbolje i najnovije iz linije visokog talasa. Evo, probaj ovu. Mogu li da zadržim svoju? Mnogo mi znači. Nikada je ne skidam. To je lepo. I hvala ti što pitaš tako ljubazno. Nema na čemu. Ali odgovor je ne. Ti si zaštitno lice visokog talasa. Nosiš odelo i opremu za surf visokog talasa. Ti želiš da budeš zaštitno lice visokog talasa, zar ne? Želim. To je jedinstvena prilika. Da, jeste. Bljak! Fuj! Kako možeš to da jedeš? To je ovdašnja poslastica. Ti si mi rekla da probam, sećaš se? To je bilo pre nego što sam i sama probala. Bljak! Znači da uzmem i tvoju. Ti si ozbiljna? Evo, uzmi. To! Vode! Hej, Hadley, pričuvaj mi stvari dok ne završim snimanje. Samo na kratko. Odlično. Moj sat i ogrlica su u džepu. Pa molim te, pazi da ne ispadnu. Hvala ti. Uživaj u svojoj hrani. Drži to. Dobro, to je dobro. Sviđa mi se. Ovako. Sviđa mi se. Zar nismo zvezda zabave? I Oštrogoka takođe. Gde si? Taš, zar sve moram da ti nacrtam? Pogledaj dole. Prati samo krajeve svojih uvređenih malih usana. Sjajno. Vrišti i privuci pažnju svih pre nego što ti kažem kako da pobediš Merliju Summers sutra na takmičenju. Nije ni čudo što nemaš podršku. Ti si kao noćna mora za zdrav razum. Stanite. Gospodine Ribo, šta ste rekli? Ti si kao noćna mora? Pre toga, u vezi sa Merlijom. Dobro. Devojka ima čarobnu prednost. Čudi me da sama nisi to primetila. Ima ogrlicu koja joj daje posebnu moć. Oduzmi joj ogrlicu, oduzela si joj moć. Čarobna ogrlica? Ti si šašav. Da li sam? Ti si ta koja priča sa ribom. Istina. Nastavi. Ako želiš da pobediš, uzmi joj ogrlicu i donesi je ovde. Ali kako? Ne mogu tek tako da je skinem. Zločin je što sam ispod tebe u lancu ishrane. Ogrlica nije na Merlinom vratu, već je u džepu njene trenerke, koju čuva njena gladna drugarica. Znači, želiš da je tek tako uzmem? Zaboravi. Očigledno sam te zamenio sa nekim ko zaista želi da pobedi. Pa. Sačekaj. Da? Uzet ću ogrlicu.